predsjedniče, ajde da prokomentarišemo ovih prethodnih 5 dana, ako se ne varam, ovo je 6. takmičarski. Kako stoje naše devojke i kako ostalom igraju gošće? Ma fenomenalno, evo danas imamo 6. kolo, 5 kola završeno, odigrano 25 partije. Možda je najzanimljivije iz svega toga da od 25 partija samo 4 su završene remija. Tako da imamo bukvalno 21 pobedu, igraju vrlo borbeno, vrlo otvoreno. Očigledno da kod dama nema mnogo kalkulacije. Nijedna partija nije završena nešto prevremena ili nešto sa nekim brzim remijem i tome slično. Bukvalno ono, do cajtnota igraju, iscrpe sve moguće poteze. I ono što uvek kao direktor turnira volim da kažem da ne priželjkujem nijedan problem, osim jednog. A to je da konačno imamo i VAR sistem na delu, da neko napravi neki pogrešan potez, neki previd, pa da vratimo taj sistem, vidimo kako to funkcioniše u praksi i naravno da ovo što ispisujemo istoriju s uvođenjem VAR sistema, da je vidimo i kako to funkcioniše u praksi. Ko su favoriti za nedelju? Pa ja uvek navijam za naš, ja volim da kažem Mehmed Elif, koja je inače juče izgubila od Poljakinje u derbi partiji, tako da je ona sada na drugom mestu, ali hvala Bogu ima još dovoljno vremena da se izdigne iznad toga, da osvoji prvo mesto, ali svakako će biti među tri, kao i Kineskinja, mislim na ćerku od ove dve Kineskinje. A što se tiče Vere Vujović, ona je zabeležila jednu pobedu, ostalo su porazi, ali ona je mlada, 12 godina, nada srpskog šaha i upravo ovi turniri, kao što je ovaj osmomartovski, i treba da posluže za jedan temelj, za budućnost srpskog šaha, da jednostavno te svoje prve ozbiljne korake, kad ukrsti koplja sa najboljim igračicama, ovdje imamo igračice koji su među 40 na svetu rangirane, da jednostavno sebe oproba, da vidi gde je, šta je, bez kalkulacija i da bude temelj za budućnost. Kažete mi, znači, VAR sistem praktično niste isprobali, nije bilo grešaka? Nije bilo grešaka, ali evo, ja priželjkujem da to bude danas, samo nemoj neko da me čuje previše, da ne bude pošto uvek treba da prođe bez ikakvih problema. Međutim, vidimo kako to u praksi funkcioniše. Jer ono što volim da istaknem, stvarno imamo čime da se pohvalimo. I hvala i FIDE i ekipi koji učestvovali u tome da taj prvi turnir seniorski na kome će oprobati VAR sistem bude upravo u Beogradu, da bude upravo ovaj naš 55. međunarodni turnir šahiskinja. I jednostavno treba se ponositi time, ispisujemo istoriju. Od 1. jula, ukoliko se pokaže VAR sistem da dobro funkcioniše, bit će u agendi FIDE. Ugledat će svetlo zna na mnogim svetskim jakim turnirima, a ono što želim još jednom da podvučem da smo mi ovu godinu proglasili godinu žena u šahu, da želimo više da ih obudimo, damo više prostora i da jednostavno odavde pošaljemo jednu poruku da na olimpijadi koja će biti ove godine u Budimpešti, zašto ne, da se nadamo i nekoj od tri medalje, mislim da ne bi bilo nekoj preterano iznenađenje i mislim da je to onaj zalog za budućnost srpskog šaha. Lepo. Hvala vam.